Izložba slika pod nazivom Dodir boje, Udruženja likovnih amatera Atelje 05 iz Vrbasa, otvorena je sinoć u Domu kulture u Novom Bečeju. Udruženje likovnih amatera Atelje 05 nastalo je 2005. godine, a okuplja stvaraoce iz oblasti likovne kulture, vajarstva, umetničke fotografije i primenjene umetnosti. Među članovima ovog udruženja, pored onih iz Vrbasa, tu su i članovi iz Kule, Crvenke, Sivca, Srbobrana, Novog Bečeja i Zrenjanina. Sa udruženjem ja lično imam prijateljski odnos, da tako kažem, ne sa udruženjem, nego sa njegovim članovima. Ne samo ja, nego i Tibor Nađi i Bane Stojančev Paša, često smo njihovi gosti na njihovim kolonijama, to je Dragan Simić na otvaranju i istakao. Volim njihove radove i volim njihov stav prema celoj toj priči udruženja koja mislim da fali Novom Bečeju. Podržavaju jedni druge, kao što se i dalo videti, došli su da podrža jedni druge i na ovoj izložbi. I često rade kolonije koje su više tipa druženja da bi razmenjivali iskustva i iz tih razloga ja mislim da su iz godine u godine sve jači i jači jer su otvoreni da pomažu jednim drugima. I tu i na ovoj izložbi se tačno vidi, za razliku od one izložbe od pre par godina, koliko su radovi i slikari sami uznapredovali. Na pitanje šta sve Novobečejci mogu videti u okviru izložbe Dodir boje, koja će u Domu kulture u Novom Bečeju biti izložena narednih mesec dana, predsednik Udruženja likovnih amatera Atelje 05 iz Vrbasa, Dragan Simić, kaže. Pa jako je teško odgovoriti. Ovde ima jako puno raznih tehnika, ima raznih ideja, pristupa, emocija. Ovo je dosta šarolika izložba. Znate, nismo bili ni previše strogi u kriterijima ko će izlagati. Dosta smo dozvolili da naši autori sami neke stvari biraju, iako je to prošlo na kraju umetnički savjet i tako, nismo išli na temu, znate, išli smo, jednostavno nek se vidi dosta toga od ateljeja, znate, to je, možda se ne može tako lako objasniti, ali ovo je neki uvod u širi pogled na ateljeja. Atelje 05 postoje već 12 godina, njegovi članovi prvi su u Vrbasu koji su poslednjih nekoliko decenija uspešno uspeli da se organizuju u udruženje. Ono što je karakteristično za ovo udruženje, iako posjeduje sve strukture jedne organizacije, jeste to što među članovima vlada prava porodična atmosfera. Zahvaljujući druženjima, gostovanjima i kolonijama, izložba Dodir boje stigla i do Novog Bečeja, kaže Simić, koji je nedavno imao i samostalnu izložbu u Novobečejskom domu kulture. Ne znam da li znate, vaši slikari gostuju već godinama kod nas u opštoj bolnici na velikoj koloniji umetnosti protiv bolesti. Tibor Nađ, Edit Zerbelje, Tenji, Paša Stojanče, bilo je tu još par ljudi, nažalost sam zaboravio, tačne imena moram vidjeti u papirima. I oni su puno doprineli sa svojim divnim radovima našoj ustanovi, pošto kolega i ja radimo tamo, osim što smo članovi udruženja. Tu je nastalo neko poznanstvo koje se širilo kasnije kolonijama, tako da sam ja pre jedno pola godine ili koliko sam imao ovde samostalnu izložbu. Edita je naš član, inače, od skora, tako da to prijateljstvo se širi i bit će toga još, bit će Novobečejaca u Vrbasu, bit će Vrbašana još ovde i mislim da će to valjati, da to pomaže svima nama, razmenjuju se iskustva o tehnikama, o pristupima, o raznim stvarima. To samo može biti korisno i građanima Vrbasa i Novog Bečeja. Učestvovat ćemo i mi na nekim dobrotvornim akcijama u Novom Bečeju. Izložba Dodir boje može se pogledati svakog radnog dana u galeriji Selo Doma kulture od 7 do 20 časova.